Čekali smo, čekali i dočekali. Naš narod kaže strpljen spašen. Pa vala, ako ćemo po toj izreci, bili smo strpljivi 8 godina i vreme je bilo da budemo malo i spašeni. Fudbalska reprezentacija podarila nam je divan poklon. Na svetskom prvenstvu ćemo konačno imati za koga da navijamo. Kada drugoga simpatišemo, priznaćete, to je jedno, ali navijati za svoj tim na svetskoj smotri fudbala biće nešto sasvim drugo. Selektor reče, nećemo se obrukati u Rusiji. Lično verujemo. Jer ako je suditi po prethodna dva nastupa, kada nismo prošli grupnu fazu, gore od toga i ne može. Opet nadamo se da može bolje. I može. Reći će mnogi, ako se opet ne umešaju mutivode sa nekakvim licencama, koji kao u čuvenoj tesnoj koži nude. Pa šta nude? Pa nude malo više od onih nekoliko cigli iz spomenutog filma. Bilo kako bilo, ako selektoru zatreba pomoć oko sastavljanja tima, moj savjet je da ga ne traži kod kvazi menadžera, već neka pita narod, neka raspiše referendum, pa da vidiš koliki će odziv biti kada tim bude biralo 7 miliona srpskih selektora. Uostalom, zar sportski direktor Orlova pred utakmicu sa Gruzijom nije pozvao Raju rečima sudbina srpskog fudbala je u pitanju i u velikoj meri naše države. Referendum, gospodo, nego kako. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, trenerski i fudbalski šmeker, kako ga mnogi nazivaju, bivši selektor senijerskog tima Milan Živadinović. Gospodin Živadinović, dobroveče. Poštovanje, sjajan uvod. Mislim kao da ste se konsultovali sa mnom, ali moramo narodu da objasnimo neke stvari. Šta je važno? Kad je fudbal u pitanju, postoje važne i odlučujuće utakmice. Ovo govorim zbog toga što sad posle utakmice sa Gruzijom, kad smo definitivno otišli u Rusiju, kad je to veliki praznik fudbala, kad treba čestitati svima, od selektora, celog stručnog štaba, svih igrača, navijača, sad mutivode pokušavaju da mute vodu i da traže rešenja kao nije bila dobra igra. E zato je moja obaveza da vam kažem, dragi moji prijatelji koji volite Srbiju, koji volite fudbal, postoje važne i odlučujuće utakmice. U važnim utakmicama najbitnija stvar je dobro igrati i pobediti. U odlučujućim utakmicama najvažniji je dobar rezultat. Ova reprezentacija imala je mnogo grča. Od mnogo grča bilo je čak i mnogo pesimista. Pa da li se vi sećate da pred utakmicu sa Austrijom neki koji se godinama nisu pojavljivali da podrže srpsku reprezentaciju su došli da kažu nešto. Šta je podsvesno u njih? Čekajte, na koga mislite? Znači da su izjave davali Milovan Đorić, ako se ne sećam. Ma koji bre Milovan Đorić, on nek sedi na Zlatiboru, nek se leči fino i ovako je preležao jedan težak infarkt. On ne gleda svoja posla. Muslin ima svoj stručni štab. Ako misle da oni mogu sad kao što su radili i dok je Antić bio selektor. E sad ću to da vas pitam. Vratit ćemo se na tu priču. A da završimo. Ajde prvo da vas pitam, molim da vas pitam. Počeli ste jako lepo, najava je rekla jedno, govorit ćemo o toj najavi, govorit ćemo o kvazi menadžerima, govorit ćemo o onome šta se dešavalo Radomiru Antiću i šta se dešavalo Iliji Petkoviću. Ali želim prvo da se fokusiramo na ovo što ste prvo rekli. Reprezentacija se dakle posle mnogo godina plasirala na jedno veliko takmičenje. Koliki je to uspeh? Fenomenalan. Jer Muslin je sa svojim saradnicima i članovima najužeg rukovodstva Fudbalskog saveza Srbije, mislim na predsjednika Kokezu, uspeo da sve stvari koje su htele da se približe njima odbaci i da nemaju uticaja. Niti na igrače, niti na sastav tima. Oni pokušavaju, znate, sve radnje da rade. Oni pokušavaju da unesu nemir. Oni pokušavaju da od disciplinovanih igrača naprave nedisciplinovane. Muslin je to dobro radio. Kako je to dobro radio? Pa vidite, ona ekipa koja je igrala protiv Austrije. 4 igrača nisu igrala protiv Rusije. Pa ko je uopšte mogao da shvati da će da počne Tošić? Upravo tako, da. Ko je mogao da shvati neke druge igrače, ali on je bio hrabar. On je tražio tu tandem, znači Ivanović, Rukavina, Kolarov, Tošić. Obezbezdio je tu spolja gde Gruzija ima najjači i najbrži kontranapad. Ali ja vam kažem, u ovom momentu naš najdragoceniji igrač
koga ja izuzetno cenim i samo tako nek nastavi, to je Stojković. On je pored svih nepravdi, sećate se onih zvižduka, kako su mu zviždali dok je bio da li na golu Partizana, da li na golu Zvezde, uvek je bio neki izdajnik. Dečko je istrpeo, otišao u Izrael i tamo je istrpeo. Nije lako, ja sam bio u 12 zemalja. Verujte, mnogo je teško raditi, egzistirati, igrati negde gde ne pripadate. Očekuju od vas najviše, a vi sve to morate da pobedite. Zaboravili smo to u poslednjoj liniji, to je kapitena Baneta Ivanovića. Pa Bane Ivanović, gledajte, on je tu napravio Muslin jednu dobru situaciju. Bane po potrebi, kad se manjak igrača stvori u našoj odbrambenoj liniji, ostaje i igra štopera. Kada hoćemo višak da napravimo, mi napravimo preko Baneta Ivanovića tu po desnoj strani. To znači da neki sistem igre funkcioniše. A vidite, o tom sistemu igre je bilo mnogo reči kada je počinjela kvalifikacijni ciklus. Dakle, ta igra Muslina sa tri štopera ispostavilo se dobitnom kombinacijom, ali bilo je mnogo, ajde da kažem, skeptično na početku kvalifikacije, kako će to funkcionisati s obzirom na to da naši igrači nikada nisu igrali, odnosno retko, ajde da kažemo, u tom nekom sistemu. Pa gledajte da vam kažem, kritizera uvek će biti. Oni su uvek tu, oni uvek kritikuju. Međutim, sad je Muslin svima zatvorio usta. Zašto? Jer je ostvario rezultat. Oni će se primiriti određen period i onda će pokušati opet raznoraznim, pa sjetite se, dobro ste rekli, Ilija Petković. Pa kad je pozvao svoga sina koji je zaslužio bio da bude u reprezentaciji, oni su jednostavno poremetili atmosferu i nije bilo rezultata. Je li Antić napravio pravi rezultat? Jest. Jesu poremetili reprezentaciju? Je li oni sad podsvesno jedva čekaju kad dođe svetsko prvenstvo, prvi poraz da sav svoj bes, jer oni nisu unutra sa reprezentacijom, mogu da iskale, da negiraju. Kod nas je negacija sad najvažnija stvar. Pa šta mislite vi, dok vi i ja pričamo sad ovako, šarmantni, lepi, dobro obučeni, šta mislite, kako komentarišu ti neprijatelji vas i mene na najgori mogući način? Prema tome, šta je bitno? Ovaj dobar narod, a ima ih 70%, koji vole fudbal, koji vole Srbiju, jednostavno sačuvati, jer oni su uvek i dokazali su na ovoj utakmici protiv Gruzije. Odavno nisam video tako navijanje. Da vam kažem, ni jedan nesportski gest, ni jedan incident nije bio na terenu, a bilo je mnogo teško. 0-0. I da vam se malo pohvalim, ja sam ko baba Vangla. Ja sam rekao nekim svojim prijateljima, vidjet ćete, zadnjih 8 minuta ćemo mi dati go i pobediti 1-0. Jer ovi su pocrkali, neprijatelji. Neprijatelji koji ne vole uspeh reprezentacije. Da je to bilo ranije, oni bi jedva čekali da Gruzici... Da, nekako im je rezultat druge utakmice nije išao na ruku, ono Vels-Irska 0-1 i tu se već otprilike negde i znalo da nama odgovara čak i nerešen. Zapamtite, Bog je uvek na nekoj pravdi, na nekoj istini. Ova reprezentacija, ovi igrači su kroz negaciju, kroz 8 godina čekanja neodlaska na svetska prvenstva i velika takmičenja, doživjeli totalnu satisfakciju da vrede i pokazali da vrede. I što je najvažnije, otvorili prostor našem srpskom fudbalu. Što je odmah sutra dan, vidite, i u odnosu na rusku reprezentaciju mladu, dokazala naša mlada reprezentacija i pobedila. Da. E sad moram da vas pitam, opet se vraćamo na ono kako neki ocenjuju, pa sad neki pokušavaju možda na neki način da omalovaže ovaj uspeh. Kažu, pa da, ali ti protivnici sa kojima smo se suočili u grupi, laka je bila grupa, neki kažu najlakša, drugi opet kažu pa nije bila tako laka, treći opet kažu bila je teška grupa, izjednačena. Kako je vaše mišljenje o samom? Ja ću vam reći, u sportu nema lakih ni teških protivnika. Ja sam vam rekao, ima važnih i odlučujućih utakmica. Prema tome da je neki protivnik lak, vi kad igrate, ja sam radio sredom kontrolne utakmice. Protiv podmlatka kad igrate, mnogo teško. Zatvore se, nema šansi
da date gol. Kako se igra protiv takvih reprezentacija koji nemaju zvučna imena? Što pre date gol, lakše će vam biti kasnije. Ja se sećam mladu reprezentaciju isto dok sam vodio protiv Malte. Ma bit će pet komada. I to dođe do ušiju igrača i oni krenu labavo. 0-0 prvo poluvreme. Većih panika hvata. Da li ćemo pobediti ili ne? 20 minuta prošlo, totalni. Totalni protest unutra sebe. Da ne vredimo ništa, a bili smo mnogo prepotentni. Bog te nagradi, zašto jesi uporan. Ova reprezentacija je pokazala da utakmica traje 95 minuta dokle traje. I da samo upornost, jednostavnost ti donosi pobedu. Da, više puta se vraćala reprezentacija iz minusa, pa smo minus pretvarali u plus ili smo bar dolazili do izjednačenja u ovim kvalifikacijama. Ono što me interesuje, govorili ste, nema lakih utakmica. Postoje samo... E sad, interesuje me što se tiče tih odlučujućih utakmica. Dakle, prvo konstatacija pre svega zapravo. U ovom ciklusu kvalifikacija, možda prvi put, nismo izgubili, ajde to tako kažem, utakmicu sa protivnikom koji nije naša kvaliteta. Takozvanu lakšu utakmicu, vi kažete da nema lakih utakmica, naravno u kvalifikacijama ih nema, ali nismo izgubili ni jedan bod protiv Moldavije i Gruzije. Što nam se u prethodnim ciklusima dešavalo, upravo protiv zemalja iz bivšeg Sovjetskog saveza, da pogubimo gomilu bodova i na njima? Problem je glava, ja sam rekao, ovi neprijatelji, oni vam zagađuju igrače. Pa kaže, sutra igrate protiv Moldavije, protiv Gruzije, to je tri komada, a u sebi misli, jao, daj Bože, da izgubite utakmicu, da oni dobiju satisfakciju. Ko su najgori ovde neprijatelji? Ne samo sporta, nego države, prijateljstva, porodica. Pa upravo te imaginarne ličnosti koje ništa nisu napravile od svog života. Jer ne možete celog života da egzistirate da samo želite nekom neuspeh u bilo kojoj sferi života. Da bi imali lično podhranjivanje jedne teško obolele ličnosti koja ne zna šta će sa sobom. Ja još jedan put kažem, ovo je velika pobjeda srpskog fudbala i svih ljudi koji rade u savezu stručnog štaba. I što je najbitnije, sad ostanite, gospodo, normalni. Radite, pojačajte selekciju sa jedno 4-5 mladih igrača. Imamo mi u mladoj reprezentaciji da se pojača konkurencija. Idite, pratite, razgovarajte. Neko ko se opusti, sklonite ga. Napravite rez i sa željom idemo da budemo prvaci Evrope. Sveta. Sveta, pardon. Ja sam tako radio sa reprezentativcima i bio bi najverovatnije prvak Evrope da mi ga nisu zavukli. Jednostavno, hteli su da me sklone. Jer sad gledajte, kad vi napravite dobru emisiju, mnoge kolege koje su ljubomorne žele da vas sklone, da oni uđu tu. Ali dok ne dođete do te faze da je ovo najbolja emisija, da je ovo najbolja reprezentacija, da je ovo najbolja privredna organizacija, svi brišu. Niko ne sme da uđe tamo gde je teško. Govorili ste o situaciji, ako se ne varam, kada ste sklonjeni sa mesta selektora 2000. godine, to bilo Evropsko prvenstvo u Holandiji i Belgiji. To je posljednje Evropsko prvenstvo koje ste vi kao selektor počeli, a na Evropsko prvenstvo reprezentaciju je odveo Vujadin Boško i tamo smo doživjeli. Vi ste tada rekli, pustite me da radim, bit ćemo prvaci Evrope. Tako, i siguran sam bio da bi bili. Jer je napravljena fenomenalna atmosfera među reprezentacijom. Da li ste vi, to je Muslin uradio sad? E, tu sam teo da vas pitam, paralelu da povučem. Isto. Da li ste vidjeli kad je ovaj mali Prijović dao gol? Pa cela klupa je skočila i otišla tamo da ga ljubi i grli. To ranije nije bilo. To nije postojalo. Jer to druže ljublje sa velikom dozom discipline, to uzajamno poštovanje, igrači, trener, stručni štab, gledaoci, to mogu samo iskusni ljudi, kakav je Muslim. On je prošao mnoge faze, od negacije do srednjih rezultata, do vrhunskih rezultata. I ja kažem, dobro je da imamo ovakvog selektora, najzad, on se mnogo ne hvali, vidite, on ne traži mnogo prostora da dođe. Zato ću ja da ga hvala. Nema ga, ne eksponira se u medijima, da. Ne, pa zato što zna, prošao je dok je bio trener Zvezde. Kad se eksponirao, bilo je mnogih u klubu koji su bili protiv njega. Sećate se njegovih sukoba koje je imao sa Draganom Đajićem.
Jer je bilo ko će biti glavni kad dođe do uspeha. On je sad to shvatio, rekao je, vi ste svi glavni, ja sam tu jer ja pomažem Srbiju i srpski fudbal. I svaka mu čast. E sad, kad govorimo o ulozi trenera u tim takozvanim odlučujućim utakmicama, kakve su bile ove sa Austrijom i Gruzijom, kada prosto treba privesti jedan veliki, jedan kvalifikacioni ciklus kraju, treba pobediti još jednu utakmicu i reći mi smo otišli na svetsko prvenstvo posle, još pogotovo što vučemo to breme niza godina neučestvovanja na velikim takmičenjima. Dakle, koliki je psihološki pritisak na igračima i kakva je tu uloga trenera da kažu da, mi smo ti, mi ćemo pobediti Gruziju, pogotovo na primjer kada je bilo 0-0 na polovremenu, a vidjeli smo kako je Nemanja Matić izašao ranije. Mnogo ranije i stao na centar. Prvo reći vam jedna stvar, vrlo je bitna priprema ekipe. Ranije, ja se sećam, dok sam bio trener reprezentacije i selektor mlade, dok nisam postao selektor, pripreme su bile u eminentnim gužva hotelima u Beogradu. Starlete, to dođe oko jedan noću, tu nema spavanja, nema pripreme. Menadžera stotinu, svi lažu, mažu, imaš ti ovoliki transfer novi, samo me slušaj, sve to dok vas ne iskoriste. Kad vas iskoriste, onda se skloni i nikad više se ne javljaju. Znate, kad već pričamo o tim takozvanim menadžerima, ja mogu sad da kažem, jer me ne interesuje ništa, ali ako ste, to se nekad zvala grupa, grupašenje, znate, u ranija vremena. Ja to zovem sad kartel. Dobro. Znači, kartel, to je situacija kad imate poziciju, da ste u grupi sa razno raznim tipusima koji, i ako nemate kvaliteta, će vam napraviti da dobijete dobar transfer. I što je najgore, evo, ja govorim o trenerima, zatvorili smo mnoge zemlje gde smo imali veliki utec. Evo, ovo je neko uporan, verovatno gleda ovu emisiju. Pretpostavljam da neko gleda emisiju, da, i onda pokušava da, a nema uključenja, nažalost, u emisiju. Nema. E, prema tome, šta sam hteo da vam kažem? Da vam pokvare, ako niste član kartela, svi će vam pokvariti. E, ja sam žrtva toga zadnjih 10 godina i upravo radim preko ljudi iz inostranstva. E, šta je najbitnije? Muslin, igrači, svi treba da se sklone. Što manje i novinara pozivati kad su te specijalne pripreme. Što manje davanja izjava pre nego što počne reprezentacija. Što više tih oglednih prijateljskih utakmica, probati što više mladih igrača. I ja vam kažem, možemo se nadati velikim uspehu. Nisu mnogo jake te ostale selekcije. Jesu po novinskim izveštajima. Ali ja vam kažem, ova generacija koju je napravio Muslim sada sa par mladih igrača, možda napravi čudo. Ja im to od srca želim. A što nam govori taj potez Nemanja Matića koji je izašao ranije, prema vašem mišljenju, koji je izašao ranije na teren pre svih igrača, stao na teren i čekao da počne drugo polovreme? Pa gledajte, preemotivan. Želeo je uspeh. Želeo je uspeh i otišao je namerno, izašao iz te učmalosti koja je verovatno vladala u slačionici. Teško je dići. Evo, ja ću vam reći jednu utakmicu gde sam ja digao ekipu. Jugoslavija je Irska, kvalifikacija. I ja vidim, Piksi mi je najslabiji na terenu. Neću da ga povredim. Neću u slačionici da kažem, Piksi, skini se. Odmah bi incident bio. Ja sam ga sačekao u hodniku i rekao, slušaj, majstore, se brukamo ni ti ja. Lepo, kad uđeš u slačionicu, skini se, ideš po tuš. A Kovačeviću sam rekao da se zagrejava. Šta je donelo to? Kakav efekat? Sinišan je išao zajedno s Mijatom. Siniša Mihajlović? Jeste. I priča on Mijato, a ne vidi mene. Kaže, bre, ovaj živa ima s oproštenjem onu stvar, menja Piksija. To je bilo nezamislivo. Znate, da bi bili trener autoriteta, morate prema svima da imate isti odnos. Šta znači isti odnos? Ako igraš slabo, pa šta je to? Kod nas je taj balkanski mentalitet
dizao da ne smeš da me menjaš jer ja sam zvezda. Koja bre zvezda u futbolu? To ne postoji. Svi smo mi kolektivo 20-ak igrača. Svi smo mi sad ovde, pravimo ovu emisiju i kamerman koji nas snima, ako želi da napravi, je deo ekipe. E, tako sam ja to promenio, izašli su drugo poluvreme, razbili su Irsku i pobedili smo 1-0. E, to Muslin dobro radi. Ne igraš dobro, idete četvorica na klub. A Duško Tošić, kojeg, ajde da kažem, ali on zamisli. Nigde nije bilo, igra u prvoj... Ali on je zamislio to. Mogu da zamislim kakvi su bili komentari raznoraznih ljudi koji su videli Duško Tošića. To je pominjanje, odmah je bilo pominjanje svega i svačega da su uticali na njegovu odluku. Muslin pravi odluke koje idu prevashodno u interesu srpskog futbala. I svaka mu čast. I svaka mu čast. E, kada smo već to spomenuli, dakle, selektor jeste mnogo puta govorio da mu nikakvi menadžeri ne sastavljaju tim. Sad, interesantno je da u timu nema Sergeja Milinkovića Savića, jednog od najboljih fudbalera Lacije u ovom trenutku. Mlad igrač, znači govorimo o igraču koji je došao iz mlade reprezentacije, iz onih čuvenih prvaka sveta i tako dalje. Za njega su po nekim pričama zainteresovani mnogi klubovi, poput Juventusa, Bayerna, Manchester Uniteda. Koliko sad ima istine o tome, ne ulazim, ali u svakom slučaju. Za njega Muslin kaže da ne ispunjava jedan od tri uslova. Ti uslovi su, ja ću citirati selektora, fudbalski kvaliteti, uklapanje u tim u igračkom smislu i u kolektiv kao osobe. E sad, znate li vi možda u ovom slučaju da nam kažete koji uslov Sergej Milinković-Savić ne ispunjava, osim što igra na mestu Dušana Tadića, kako reče selektor? Pa gledajte, ja verujem ovo što je Muslin rekao da su mu slabosti u ekipi. Vi morate uvek, bez obzira, Ronaldo, pa on se uklapa u ekipu, u tih 11. On izgara na terenu. Gledajte, kod nas je jedno vreme bila fama, vi ste igrači koji nosite vodu, a mi smo ti koji završavamo posao. Danas je fudbal toliko otišao napred. Kad se izgubi lopta, svi mora se vratiti. Dolazi u fudbalu do performacija. Pa ja sad sedim gde vi sedite ovde, ali je formacija ispunjena. I to Muslin jako dobro radi. Prema tome, gledajte, to on verovatno, svaki igrač ima svog novinara. Ja sam imao iskustva, recimo, Pera ne igra, pobedimo Partizan, ceo izveštaj ide zašto Pera nije igrao. Umesto da se priča o pobedi Partizana. Umesto da se kaže Crvena zvezda igrala dobro protiv Partizana, pobedila. E, a onda kaže, me nećeš više igrati nikad. Tako i ovo. Ne može njemu da natura igrača neko koji mu je ili je menadžer, ili je rođak, ili je političar, a da Muslin, ako ne bude dobro, on bi snosio konsekvence za sve poteze koje je uradio za tu utakmicu sa Gruzijom. Svaka mu čast. Pitao sam vas to iz razloga zato što postoji zapravo koincidencija u vezi ta neka dva slučaja, jer u mladoj reprezentaciji nema ni brata Sergeja Milinkovića Savića, u pitanju je golman Vanja Milinković Savić, koji je bio standardan do sada. Razlog njegovog izostavljanja je bila nedisciplina. On je kasnio na doručak. Međutim, sad neki ljudi zapravo spekulišu da je u pitanju nije ni jedno ni drugo, nego da je u pitanju njihov menadžer. Mateja Kežman, bivši fudbaler, im je menadžer, za koje kažu da je u nekom sukobu sa Fudbalskim savezom Srbije. Gledajte, to su sve priče. Šta se meni dopada u sadašnjoj politici stručnog štaba reprezentativnih selekcija? To je bilo dok je Miljan bio, pa je Santrač vodio A reprezentaciju, ja sam bio trener i selektor mlade reprezentacije. Evo, to je Kokeza sad uradio i Muslin zajedno. Đorović je isto jedan principijelan dečko. Konsekventan. Vrlo disciplinovan. Pa hvala Bogu ako on kasni na doručak, ako je prepotentan, ako neće da se uklopi u ovaj kolektiv, mora da doživi sankcije. Ja ne znam. Meni su interesantni. I golman mi je interesantan igrač. Ali nemojmo mi da pričamo. Kad ja mogu iz magle da pročitam o čemu se radi ili na osnovu svog iskustva da imam instinkt šta se tamo dešava. To vas pitam, upravo to. Pustimo Muslinu
oni najbolje znaju i pustimo Đoroviću kad je ovaj mali drugi golman u njima. I ja verujem u ceo stručni štab, Krstajić je isto dobar dečko. Napravili su, šta je najbitnije u stručnim štabovima? Lojalnost. Kod nas nema. Kod nas obično se dešava da pomoćnik prvi gleda kako da se izgubi, da on ubaci se. Kao što sam bio za vreme mog tretmana i vremovanja u A reprezentaciji. A zar vi ne birate stručni štab, svoj stručni štab? Pa ne, ja sam izabrao, imao sam lojalne. Aha. To su bili Pižon i Rašović. Uh-huh, uh-huh. Ja se nisam plašio znači, velikih... Znači, niko vam nije radio o glavi? Niko mi nije, ali su radili ovi vani. Da, da. Radili su ovi vani. Znate, uvek imate ti tipusa primitivaca koji hoće da iskoriste tuđi uspeh, da sebi pripišu, imaju svoje novinare. Tu je osnova, poenta. Pa ćemo da izmislimo nešto, pa ćemo da kažemo da je bila tuča u slačionici, pa ćemo da kažemo zašto Pera nije igrao, a Mika igra. Znači, 1001 razlog postoji da bombardujemo javnost. Narod ne zna. Narod može samo da vidi. Ali kako se sve to spere i ne postoji više problem? Rezultat, njegovo veličanstvo. Prema tome, gospodo, neprijatelji, i fudbalske reprezentacije Srbije, i Srbije, njegovo veličanstvo, rezultat ide sad u sve selekcije Srbije. Svaka im čast. Još jedan put. Kada govorimo o rezultatu, dakle, rezultati u A selekciji došli su sada. Rezultati u nižim kategorijama, odnosno zapravo u mladoj selekciji i omladinskoj reprezentaciji su, ajde da kažem, više nego dobri s obzirom na to kakvi su rezultati u seniorskom timu. Zašto ti rezultati u mlađim kategorijama ne prate rezultate u seniorskom? Pa gledajte, kad je Veljko Paunović osvojio titulu prvaka, verovatno je bilo ovih mešetara, što vi kažete, neviđeno, koji su jedva čekali da prihvate tu selekciju. Tu su menadžeri koji su dolazili, obilazili igrače da ih prodaju. Znači, tu je ključni problem. Tako je. Da je tu bila više podrške, kao što sad ima, gledajte, ne bi otišao Veljko Paunović. Nije njemu baš lako da sedi tamo po Americi sa nekim igračima koji ili ne pripadaju njemu, ili on ne pripada njima. Znači, sad je napravljen jedan kontinuitet. Ta reprezentacija koja je osvojila svetsko prvenstvo ima svoju vrednost. Ima dobre igrače. Treba popunjavati. Ja ću vam reći, na utakmici protiv Brazila u Brazilu, 1-1 smo igrali. Dobili su šansu i Pjanović, i Groznić, i Jovan Stanković. Niko živi nije znao za njega. Ja sam voleo te mlađe. I Žilić, golman. Ja sam voleo te mlađe igrače i uvek ih treba popunjavati. Jeste teško, ali morate da imate osjećaj kad ćete da ih ubacite. Sad je ovaj prelazni period koji je idealan da se nametnu neki novi klinci. Da, da. Gledajte, imate vi u mladoj reprezentaciji ovog malog Živkovića iz Partizana koji je pravi, imate centar fora Đurđevića koji je pravi igrač, imate ovog malog Grujića iz Zvezde koji je pravi igrač. Znači, treba, pored rada, što više razgovora, da shvate da su i oni sastavni deo reprezentacije koja treba da učestvuje na prvenstvu u Rusiji. Ma možemo da prođemo, pogotovo ako bude takva grupa, a ja se nadam da neće biti. Sve su teški protivnici. Gledajte, da igramo sa Žarkovom sad reprezentacijom. Na svetskom prvenstvu je to potpuno drugačija priča. Druga atmosfera i sve to, ali verujem u ove ljude koji vode našu reprezentaciju, naše reprezentativne selekcije, a pogotovo koji vode savez. Kokeza je čovjek, gledajte, koji je došao sa puno ljubavi u Crvenu zvezdu. Verovao je mnogima. Pa su ti kojima je verovao mu udarili nož u leđa. Otišao je, dostojanstveno. Ti su ostali i dalje da egzistiraju. Sad, sećate se koja je frka bila izmišljena u odnosu na Kokezu pre nego što je počelo ove zadnje 3-4 utakmice. Tu se svašta pisalo, jednostavno da se poremeti. Ne. Bili su postojani. To je, da vam kažem, to je bilo i za vreme Miljana. To je bilo i za vreme Toleta. Pa sećate se transparenata,
tole, ovo. Čovjek ceo život dao fudbal. Znate, kod nas svaka isturena funkcija se ne priznaje. Uvijek ti pridodaju neki pridev koji te devalvira. I onda je smešno. Ali mislim da ovi imaju hrabrosti, jednostavno su imuni od tih raznoraznih prijateljskih po znacima navoda kritika. Ja im želim kao čovjek Srbije, ja želim mnogo uspeha, jer ovo je velika stvar za srpski fudbal i za srpsku državu. Evo, Erdogan je... Kako reče Goran Bunjevčić. E sad, opet, iza njih svakako stoji rezultat. Što se tiče svjetskog prvenstva, ajde da to prvo vas pitam, šta bi bio uspjeh? Da li bi uspjeh bio prolazak grupne faze ili bi možda nešto i posle toga, možda neko četvrt finale ili tako nešto? Mislim, sad pričamo unapred, žreb će biti 1. decembra, da vidimo prvu grupu, ali evo, prema vašem mišljenju, šta bi bio uspjeh? Pa gledajte, mi smo uspjeh već postigli. Da li u pitanju 8 ili 10 miliona, to je velika stvar za savez kojima i klubove kojima treba lovat. Druga stvar, pustimo malo, nemojte presiju sad, ovo je 2017. Godinu dana, daj da vidimo grupa, daj da vidimo, pa onda mjesec dana kad se završe pripreme, kad Muslim bude video sa svojim saradnicima, kakva je situacija, ko nije povređen, ko je povređen, ko je uvređen, ko nije uvređen, ko živi za taj reprezentativni duh, ajmo onda da donesemo zaključak i da kažemo, gospodine selektore, narod je doneo odluku i voleo bi da ova ekipa bude tu. Sad je pretenciozno govoriti. I mnogo rano govoriti šta, kako, gledajte, mnogo što može da se desi. Moram da vas pitam, da se vratimo dakle na te menadžere, kvazi menadžere i tako dalje i tako dalje. Očekujete li takvu vrstu pritiska kakvu su imali Radomir Antić i Ilija Petković i sada? Pričam pred put u Rusiju i u samoj Rusiji. Pa gledajte, Rusija je poznata kao zemlja koja prihvata jugoslovenske sportiste i stručnjake. Milion posto bit će pritisak. Evo, ja sam bio sa jednom selekcijom, rekao sam na svjetskom prvenstvu bivših fudbalera, glumaca i sve to, pa je toliko menadžer bilo da je to ne vidio. I tu je bilo pritisak. I tu je bilo menadžera, ja imam veze ovdje, ej, ko je ovaj, ko je onaj. Jer svuda imate dobre. Da izađemo na ulicu, naćete dobrog igrača. Prema tome, šta je, ja sam rekao šta je najbitnija stvar, izolacija. I razgovor sa igračima, ne slušajte nikog, ni rođenu ženu, ne slušajte kad je fudbal naš u pitanju. Evo vidite, neko je uporan, kao možda me Trump zove, majku mu ljubi, da vidi šta mi pričamo. Šta nude ti menadžeri, gospodine Živadinoviću? Na koji način oni učestvuju u kreiranju ekipe? Kome nude? Šta nude? Novac, procente od prodaje? Šta nude oni, da li igračima, da li negde nekim trenerima, da li kome nude kako bi nekog igrača ugurali u tim? Gledajte, svuda se pere love. Ja ću vam reći, u svim klubovima imate situaciju, evo, vi i ja sad razgovaramo, ja vam nudim igrač. Vi kažete koliko košta ta igrač. Ja kažem 2 miliona za klub, milion njemu. Vi se nasmete i kažete čekajte, bre, prijatelju, znate vi gde ste došli? Ja kažem znam. Ali mi, prijatelju, ispod 10 miliona nećemo da kupimo igrača. Vi kažete, jao, 10, a ja tražio 3. Pa to je 7 više, bit će i za mene. A vi kažete, jeste. Ali vi sada mora da meni vratite, da potpišete da ste primili 10. A onda ovi namazani kažu, pa u redu, vratit ću 7, ali od tih 7 2 meni. I to je sve trange frange. I zato su toliko veliki transferi. Hajde za onog Bejla iz Velsa, 100 miliona, nemojte se zezle moje. Tu se pere neviđeno. Pa šta vi mislite ovi prebogati ljudi? Da su samo kod nas lopine? Pa svuda su lopine. I svuda se pere lova. I 220 za Neymara, na primjer. Pa i 220, pa gde to ima na svetu je?
Tako da vam kažem, moje kao čoveka koji je završio karijeru, koji nikoga ne ugrožava, koji hoće ljudski, istinski, srpski da pomogne, da ih raskrinka. E onda sam ja skepi. Jer ja sad blagodeti svog života nalazim u drugim stvarima. Nalazim u svom unuku. Mene više karijera ne interesuje. Vodio sam 5 reprezentacija. Poslije Bore Milutinovića najviše. Vodio sam ovdje sve živo što je moglo u staroj Jugoslaviji. Vodio sam moju Crvenu zvezdu 2 godine. Jedan sam od retki koji ima 2 sezone. A to što oni pričaju da ja sam izlapeo, da ne znam ništa, da sam budala, to nek presude ovi ljudi koji nas gledaju. Pa ne kažu, ej, slušaj, ovo je živa, je stvarno budala. Ili kažu, ej, čekaj, ovom čovjeku su mnoge nepravde činili. Recite mi, kad smo o tim nepravdama, znamo svi da su Radomir Antić i Ilija Petković, spomenuli smo to i tokom ove emisije, imali puno problema tokom vođenja ekipe na svjetskim prvenstvima na kojima su učestvovali. Da li vi možete da nam kažete koji su to problemi bili? Okruženje. Dakle, konkretno da nam kažete šta su bili problemi. Znamo za Iliju Petkovića, pozvao je sina pa je nastala velika čalama oko svega toga. Šta je bio problem sa ekipom Radomira Antića? Ekipa koja je pobedila na samom svjetskom prvenstvu jednu Nemačku. Dakle, ekipa koja je imala igru koju godinama nismo imali, ajde da kažem tako, pre toga, ona na svjetskom prvenstvu nije uspjela da prođe grupu. Pa on je imao neke sukobe sa zemljacima. Znate, Užica je specifičan grad. Ja sam igrao 2 godine. Tamo se mrze ko psi. I ja znam da mi je on pričao da je imao problema sa nekim zemljacima, kao što su meni namestili igru. Hteli su oni da odu, pa je Fudbalski savez Srbije rekao ne, vi nećete ići u Jadin Boškov. Trojka, čini mi se, je bila vodila reprezentaciju, Ćure, Boškov i ne znam ko je treći. Znači, to je ta žeđ, strast. A da li je pohlepa moguće da neko, koji su to, a možemo li nekog da imenujemo, koji su to, na primjer, njegovi zemljaci koji su mogli toliko da utiču i da poremete atmosferu u ekipi, da ekipa takva kakva je bila ne prođe grupu na svjetskom prvenstvu, iako je ta grupa, realno gledano, nije bila toliko teška za prolaz. Pa znate šta, ja ne bih voleo da ih proziva, Bog će kazniti, ali jednu stvar bi zabranio. I to je moj poziv čelnicima Fudbalskog saveza. Nemoj bre da vodite te koji su mnogo zla načinili srpskom i jugoslovenskom fudbalu. Nemoj da ih vodite besplatno. Gledajte, besplatan avion, besplatan hotel, plus dnevnica. Zašto? U ime čega? Ako treba da se savez zahvali, evo vam toliko para, to je zahvalnica od nas i doviđenja, da vas ne gledamo više. Imate vi, recimo, u Nemačkoj. Ako si bio jednu utakmicu selektor, ti do kraja života svog imaš određenu naknadu, jer to ti je kao da si bio predsjednik vlade. To ti je kao specijalna penzija. Kod nas ništa. Gledajte mene. 100 maraka sam imao platu. A nisam se nikad bunio. Da je budžet reprezentacija Brazila toliko, da je budžet Iraca toliko, i da ja zato ne mogu s ovim. Pa može da se radi. I bez para može. Samo je bitno nešto voleti. Ovi, ti što kažete disidenti, ti ljudi koji ne vole ni Srbiju, ni srpski fudbal, mrze bilo čiji uspjeh, njima je novac jedina strast u životu. Nažalost, ne shvataju jedni da novac se potroši i svi idemo gore kod Boga na ispoved, da vidimo šta ste radili do sada, koliko ste dobrih dela napravili, a koliko loših. Očekujete li da će Muslin podmladiti reprezentaciju sad na ovom svjetskom prvenstvu i očekujete li, shodno tome, da ovo bude, ajde tako kažem, početak niza uspeha seniorskog tima, dakle da u kontinuitetu više ne propuštamo takmičenja kao što smo ih u kontinuitetu propuštali? Znate šta očekujem? Prvo apel, molim sve novinare, sve ljude dobre volje, znači ne ovih hoštaplera, prevaranata, menadžera i šta ti ja znam, nemojte da sapličate.
nemoj da ulazite u razgovor sa igračima da im obećavate brda i doline, dobre transfere, a da je to laž. Očekujem da će sigurno Muslin proširiti selekciju. Pomognimo, ajmo Srbiji da pomognemo. Ako ste ljubomorni na ljude koji su u stručnom štabu, ajmo Srbiji. Naša Srbija zaslužuje da u ovom momentu bude bolja i od Hrvata, i od Crne Gore, i od Bosne, i od Makedonije. Vidite, sa ovih naših prostora sve se osipa. Pa jedna Crna Gora koja je bila skoro definitivno da ide u Rusiju, ne ide. Pa jedna Hrvatska je jedva izvukla baraž, što ne znači da će ići. Pa jedna Bosna, nema je nigde. Pa Makedonija, pa Slovenija. Pa ajmo ljudi moji da dignemo našu Srbiju, dići ćemo sebe. Ovi ljudi koji vole fudbal moće da odu do jedne Rusije, da vide jednu lepu zemlju, da vide jedan spektakl. Ja sam sad video kakve stadioni su Rusi napravili. Pa to je fantazija. To je nešto najlepše. Kakve su organizacije, kakva je disciplina života. I što je najvažnije, naši momci su gladni velike scene. Ne mogu oni individualno da se pokažu i dokažu kao jedinke u velikim klubovima, ali kolektivno u dresu Srbije. Pa ja sam ih video kako pevaju himnu svi zajedno. Nije to ranije bilo. To je bilo sve foliranje, otvaramo usta, a ne pevamo ništa. To je istina, jel? Molim? To je istina jedna. Pa nego šta? Pa ja sve pratim ko majmun, da vam kažem. I znam kad je dobra... U vaše vreme? Pa dobro, u naše vreme su zviždali, hej, Sloveni. Slušajte, mene je sramota bilo. Pa gledaj, ako ne voliš to što ne voliš, nemoj bre, pred utakmicu, neki su plakali. Ali ja sam uspeo iz toga da izvučem inat kod njih. Da baš zato što zvižde, naprave nešto dobro. A rekli ste mi, vezano za tu kompletnu atmosferu u timu, da je u vreme dok ste vi bili selektor, su postojala tri klana među igračima u reprezentaciji. Zašto se stvaraju ti klanovi? Na koji način se stvaraju? Pa dobro, to su prijateljski, znate. Vi imate društvo iz Crne Gore, oni su zajedno. Pa imate Srbija, u to vreme Kosovo bio je Đorović, šta ti ja znam. Pa imate društvo Partizanovaca, pa Zvezde. Ali zato ste vi selektor, da sve to pretočite u jednu jedinku, u jedan jak kolektiv, i da oni vide da vi donosite odluke. Jer ako oni vide da vama drugi šalju papiriće i ti moraju da igraju, nema discipline, ništa. Kod mene je bilo. Kod mene jedan minut, ako si zakasnio, bilo je 20 dolara kazna. Nikad niko nije napravio. Zato ja poštujem svoju karijeru. Verovatno ja sam u očima tih muljatora mali, koji ne znam, prevaziđen sam. Znate, oni kad vi pravite red, rad i disciplinu, oni kažu, ma ja, bre, onaj živa prevaziđen, bre, traži nešto što se tražilo pre 100 godina. Ma svuda se traži red, rad i disciplina. Dobro. Kada govorimo, ajde da pređemo malo na klupski fudbal, ta tema je isto interesantna. Prvi put imamo dva tima u grupnoj fazi Lige Evrope. Kako komentarišete taj rezultat Zvezde i Partizana? Pa, velika stvar. Upravo to je nadogradnja ovog reprezentativnog fudbala. E sad treba videti koliko Zvezda imaće odlučujuću utakmicu sa Arsenalom. Šta možemo tu da očekujemo? Možemo pobedu. Zašto? Znate, ne bih se ja toliko plašio njih. Nisu oni baš toliko svemogući da mogu da pobede i Crvenu zvezdu i 50.000 gledalaca. Teško. Deli je teško mogu da pobede. Partizan ima jednu solidnu kompoziciju ekipe, satkanu iskustva i mladosti, isto u svoje verne navijače, grobare, mogu da naprave. Prema tome, gospodo, probajte, svi skupa, kad izađemo na teren, idemo da izginemo, pa makar posle toga, posle utakmice ili za vreme utakmice nas vodili u bolnicu da se povratimo i nastavimo da živimo. Kada govorimo o poslu selektora i trenera, u kojoj se meri on taj posao razlikuje? Govorim to, evo, da krenem od Zvezde. Dakle, došao je trener Milojević, napravio je svoj neki sistem, promenjeno je mnogo igrača, 10 igrača je zamenjeno. Ovi starosedeoci koji su ostali su napredovali.
i to mora da se kaže. Dakle, uloga trenera Milojevića je u ovom uspehu Zvezde, pobeđen je Kjeln u gostima, Krasnodar, veliki. Sparta, to ranije nije postao. Gledajte, jednu stvar ja bih dao mlađim trenerima savjet. Nemojte prvi klub da vam bude Zvezda. Idite, krenite nekom hijerarhijom da idete od manjeg ka većem. Milojević napravio s Čukaričkom veliki uspeh. Došao je, pa bio u Grčku. Da nije bilo ni love, ni ništa. Teško je, posle uspeha u Čukaričkom odete u Grčku i sedite tamo, a nema para, nema afirmacije i svi vas zaborave. E, prema tome, šta je sad najvažnije? Najvažnije je da pustimo Milojevića, nek radi on ovo. On dobro radi svoj posao. Što se tiče Đukića, on ima određenog iskustva, on ima dobru jednu homogenu celinu. Malo mu nedostaje ovaj mali Đurđević, on je tu bio vođa ekipe. Mislim, prema Saši Iliću trebaju mnogo korektnije da se ponašaju. U kom smislu? U smislu. Ili ne možeš da uđeš dva minuta. Saša Ilić je veliki igrač, velika zvezda Partizana. Pusti ga nek igra, proceni, ako je pola sata, nek igra pola sata. Ako nije da igra, nemoj da ga stavljaš na klupu. Ako smatraš da neće ući, ipak to nije dobro za jedan autoritet jednog velikog igrača. Ali vam kažem, Stojković je čudo. Stojković je po meni najveće ohrabrenje za srpski fudbal. Govorimo o golmanu. O golmanu Stojkoviću. Dobro. Očekujete da će proći jedna i druga ekipa? Očekujem. Na grupnu fazu, jel? I moraju da veruju to. Ne mogu da izlaze na teren, a da veruju da će izgubiti. U čega se plaši? Arsenal jeste veliki kip, svaka čast, daćemo izjave, mi poštujemo Arsenal, poštujemo njegov, ali ima da pršti, bre, kad izađemo u tunel, imamo av-av, da se poplaše uz 50.000 gledalaca, daćemo im gol, pa nisu oni toliko bolji od nas. Isto Partizan. Ima dobri igrače, meni se sviđa onaj veliki Crnac, pravi je igrač, centar for. Tavamba? Da. Malo tu i tamo jedno dva igrača, ne znam da li su potrefili, da li su prave vrednosti. A Zvezdini stranci, jel prave razliku? Bojači, Kanga, pa prave. Onaj Donald je pravi igrač. Pravi igrač, baš kao da je odrastao na Dorćolu. Koliko je sad treba tu napraviti odrastao na Dorćolu? Dobro ste to napravili. Kako napraviti tu, ajde da tako kažemo, izvući najbolje iz toga što s neke strane treba prodati igrača, dakle, da bi klub mogao da egzistira, a s druge strane zadržati, na primjer, Donalda u Zvezdi i posle zimskog prelaznog roka. Kako napraviti to? Ko donosi odluku da se prodaju? Ako donosi birokratija, ona bi vam prodala i već se šolje, da vam kažem. Ali ako sam ja trener, ja kažem, nema prodaje. Igraćemo bez premija, bez plata, ali ostaćemo svi da napravimo uspeh. Pa kad napravimo uspeh, je onda se prodaje. Ali ako idemo pre toga da prodamo sve igrače, znači neko me buši od tih takozvanih menadžera, neko je zainteresovan u mojoj bližoj ili daljoj okolini da i on drpi malo para. Znate, meni su se već zgadili ti ljudi koji samo na te proklete pare misle. Na samom sam kraju emisije, moram da vas pitam, da li prema vašem mišljenju postoji u nekom budućem periodu promil šanse da neka naša ekipa prođe grupnu fazu Lige šampiona i da, ajde tako kažem, da ne govorimo o onome što je Zvezda ostvarila 91. Ali ajde da krenemo od te grupne faze. Da li postoji neka mogućnost? I šta bi za to trebalo da bude? Da li je to finansijska konsolidacija? Da li je to privatizacija klubova? Šta bi trebalo da dođe do tog uspeha? Što više naših mladih siromašnih dečaka. Što više igrača selektirati iz takozvanih akademija, podmatka. Što manje ovih stranaca. Ne može jedan stranac da ima 400.000 dolara transfer godišnji, a naši igrači da igraju za 500 dolara. Ne. To je nedopustivo. Crve, Zvezda, Partizan, Niš, molim vas lepo, Vojvodina, svi oni imaju dobre fudbalske škole. Zašto ne bi izašao iz tih okvira malih, jedna Surdulica sutradan, da napravi tim koji možda igra u Ligi šampiona? Može, ali treba raditi,
po ceo dan treba biti na terenu, ne može da bude sat trening prepodne, sat popodne, ne razgovarati sa igračima i samo kukati treba nam pare. Ma i bez para. S 10 maraka sam vodio Crvenu zvezdu 2 godine. 10 maraka. Ni za hleba nismo imali, ali ja uvijek doteram. A oni kažu, ali ovaj živa pun ko broda, ja žutu banku nemam. Gospodine Živedinoviću, hvala vam puno što ste bili gost naše televizije. Hvala vam puno. Gledali ste Srbija Real. Ostanite uz televiziju Naša i budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vreme. Prijatne noći.